Nastavlja se dan uživo. Besplatni udžbenici, tema koja je u javnosti privukla veliku pažnju, pre svega roditelja koji daju hiljade dinara svake godine na nove udžbenike, ali i izdavača koji gledaju profit, kao i tabloida koji u ovoj temi vide zaveru. O tome razgovaram sa profesorom Carnegie Mellon Univerziteta Aleksandrom Kavčićem, koji je kroz svoju fondaciju pokrenuo projekat Besplatna biblioteka. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Dobro večer. Nastavljate da objavljujete dakle besplatne udžbenike. Ove nedelje na sajtu besplatnabiblioteka.com pojavile su se knjige iz biologije za 6. i 7. razred. Ono što je problem jeste problem sa matematikom za 7. razred. Zbog čega? Pa, prvo samo da nešto razjasnim. Mi ne objavljujemo knjige. Knjige objavljuju izdavači. Mi ih samo uz dozvolu izdavača postavljamo na sajt. Jeste, ispostavilo se da jedan autor ima problem s tim što je udžbenik izdavača Zavoda za udžbenike na sajtu. Razumemo, nama nije cilj ni jednog autora da povredimo, nama je cilj u stvari da te zavodove udžbenike promovišemo. Zavod trpi veliku štetu jer je izguran sa tržišta nelojalnom konkurencijom, monopolističkim i kartelskim delovanjem. Udžbenici zavoda su jako kvalitetni i mislimo da treba da se nađu na tržištu. Ali ako jedan autor ne želi da promovišemo taj udžbenik, ne želi da kupimo štampane izdanje, jer znate, mi kupujemo desetine hiljada štampanih izdanja koje bismo besplatno dodelili đacima u Srbiji u čijim školama bi se izabrali udžbenici Zavoda za udžbenike. Ali ako sve to nije u redu i ako prodaja tih štampanih izdanja nije u redu za neke autore, i to je okej. Vratit ćemo te udžbenike, nije nam cilj da bilo čime povredimo bilo kog autora. Dakle, uvek tražite saglasnost autora za objavljivanje. Ma koliko to bilo gledano sa ugovorne strane ili sa strane pravne, opravdano ugovorima, uopšte nam nije cilj da radimo nešto što autori ne žele. Kažete, Zavod ima kvalitetne udžbenike. Zašto su oni, kako ste rekli, sklonjeni sa tržišta? Koji oni, izvinite? Udžbenici Zavoda. Ako sam vas dobro razumela u prvom delu. Zašto Zavod nema prodor na tržište, penetraciju u velikom procentu? Da, nisu sklonjeni sa tržišta, nisam razumeo. Dakle, Zavod je jedna firma koja je javno preduzeće i ona ne može u svojoj strukturi, ona ne može marketinški da deluje ka nastavnicima na isti način ili sličan način kako to rade strani i domaći privatni izdavači, jer jednostavno to nije u strukturi poslovanja javnog preduzeća. Distributerska mreža je drugačija. Distributerska mreža privatnih i stranih izdavača dozvoljava praktično, ja to zovem inventivne marketinške metode koje se svode na uključivanje direktora i nekog nastavnog kadra u promovisanje udžbenika privatnih izdavača. Dakle, sami direktori ili prosvetni radnici neki postaju agent tih privatnih izdavačkih kuća i za to dobijaju naknadu. To Zavod ne može da radi. Dakle, mi smo od prosvetnih radnika u ovakvom sistemu napravili agente čiji je posao da prodaju udžbenike i čak su se u novinama pojavljivali oglasi da se dobija nešto za uzvrat ukoliko prosvetni radnik uspe da obezbedi prodaju određene količine udžbenika u nekoj školi ili odelenju itd. Koliko to utiče sve na naš obrazovni sistem? Kako ste rekli? Kako to sve utiče na naš obrazovni sistem, ovo što ste upravo ispričali? Pa mnogo, vidite, mnogo se radi na procenat. Mnogo se radi na procenat. To su priče anegdotalne, ima ih svuda, to ljudi ponavljaju, ali
postoje direktori škola. Verujte, ovo je istina. Ne bi se pričalo toliko da nije istina. Direktori škola koji zarađuju procenat. Pa zarađuju procenat na udžbenicima, pa zarađuju procenat na ekskurzijama od turističkih agencija, pa zarađuju procenat na catering ovim službama koje donose užinu deci, pa zarađuju tako što izdaju sportske sale. Znate, to sve dovodi do urušavanja ugleda prosvetnih radnika, ugleda škole. To jednostavno ne možemo imati zdrav prosvetni sistem ako postoje ovakve pojave. Da li se to može nazvati korupcijom? Naravno. Pa to je, naravno da se može nazvati korupcijom. Nema drugog naziva za to. Jedino što ovde u Srbiji mi smo prestali da to zovemo pravim imenom, pa smo čak možda tolerantni previše. Znate, postoji ono korupcijica, korupcija. Znači, nije svaki vid korupcije korupcija, nego postoji taj neki deminutiv korupcijica. Borba protiv korupcije mora biti temeljna, ona mora zahvatiti i malu i veliku korupciju, a udžbenici sami po sebi, pazite, to nije neka filozofija velika, to nije strašna nauka. Oni su besplatni u velikom broju zemalja Evrope, evo čak i u Albaniji, sad čuo sam od prvog do četvrtog razreda barem, ali to udžbenici su na sajtovima besplatno dostupni od Amerike, Australije, Rusije, u raznim drugim zemljama. To nije nikakva novina ovde, jedino što je možda novina u Srbiji, ali čak i u Srbiji postoje neki udžbenici koji su besplatno dostupni. Konačno je red da mi to u Srbiji sredimo, da se udžbenici prodaju po pristojnim cenama, cene štampe nisu visoke, verujte, ako magazini ili zabavnici mogu da se prodaju za profit po trafikama, pazite, tamo imate autore, autorska prava i oni zarađuju, ali ako tamo može da se zarađuje, zašto onda to ne srediti i u sferi udžbenika? To je vrlo, vrlo jednostavno uraditi. Od koga to zavisi? Da li će udžbenici biti besplatni? Da. U ovom trenutku, sa ovim modelom koji je Fondacija Ale Kavčić predložila, u ovom trenutku to najviše zavisi od roditelja. Imamo podršku i nekih nastavnika, ali ne svih nastavnika. Ali ako roditelji uspeju da se udruže i ako odu svoje škole preko saveta roditelja, oni mogu zahtevati da se škole opredele za udžbenike koje su besplatni. I samo da se odmah da kaže, oni su besplatni na sajtu besplatnabiblioteka.com. Štampa će koštati, ali štampa može da košta vrlo, vrlo malo. Evo ga jedan odobren udžbenik, nedavno odobren od strane Ministarstva prirode i društvo 3, izdavača Nova škola. Ovaj udžbenik je upravo odobren od strane Ministarstva i on će koštati 2 dinara po stranici. Pazite, to nije fotokopija, to nije isprintan PDF. Ovo je zvaničan udžbenik od izdavača koji ovo prodaje za 2 dinara po stranici i fondacija će u stvari organizovati narudžbenicu za ove udžbenike. Ali 2 dinara po stranici, morate da razumete, to nije dumping cena. Tu zaradi i štamparija, tu zaradi i izdavač, ali pristojno zaradi. A ne da se dešava u Srbiji ono da čim udžbenik dobije, evo ovo, čim udžbenik u Srbiji dobije odobrenje ministarstva, evo ga ovde na poslednjoj strani, odmah cena skače. To je monopolistička cena. Isti takav udžbenik, ako nema odobrenje ministarstva, izdavači prodaju za realnu cenu, koja je 200-300 dinara. Dakle, moramo to shvatiti, da ovakav sistem i ovakve cene udžbenika su takve da se tu profitira, upotrebit ću jednu tešku reč, ali to je do mere zelenašenja koliko je to skupo. Koliko je udžbenika do sada preuzeto? Mi ne možemo da vodimo tu evidenciju, naš sajt vodi evidenciju na nedelju dana, tako da nemamo evidenciju mesec, dva,
Tako da neke nove ubacujemo i sada na nedelju dana možemo po bajtovima i onda možemo da izračunamo da prve nedelje smo imali te podatke, sada više nemamo tačno podatke jer na nedelju dana nismo vodili i pala je. Bazite, mi smo to u januaru stavili na internet, bilo je veliko interesovanje, radoznalost. Nema toliko radoznalosti više, ponekad kad izbacimo neki novi udžbenik bude radoznalost, ali znate kako, ljudi su se navikli. To je danas na internetu, sutra na internetu, preksutra na internetu, nemaju potrebe da idu svaki dan na internet i gledaju da li će ponovo moći da ga skinu. E sad, u poslednjih nekoliko nedelja vi ste na meti kritika, kako tabloida, tako izdavača. Kako vi reagujete na to? Vidite, kritike su potpuno razumljive. Morate razumeti da je ovde na ovom tržištu deluje jedna multinacionalna kompanija koja pod sobom čak ima tri izdavačke kuće. Kada multinacionalna kompanija se nađe u poziciji da je profit ugrožen, ona će baciti sve. Ona će gledati kako, u koju tačku da gađa. I obično se dešava da multinacionalna kompanija gađa u tačku gde misli da je najslabija karika. A to je po iskustvu uglavnom pojedinac. Uglavnom se u pojedinca gađa kao najslabiju kariku. Pogledajte, to je redovno ponašanje multinacionalnih kompanija. I pošto je reč ovde o pojedincu, dakle o meni, napadi će biti na mene, lično. I to će biti napadi preko televizije, preko tabloida i pokrenuće se možda i tužbe, sve je to u redu. Sve, ja na to gledam kao na nešto što se mora proći. Jednom sam u životu to prošao i nije mi strano, ali to uopšte ne urušava ideju. Čak, možda je u ovom slučaju dobro, jer drži temu u fokusu javnosti, tako da kao jedini reklama, neki vid reklame. Svako držanje teme u fokusu javnosti je dobro, jer onda imamo šansu da govorimo o toj temi. Obično to nije dobro za nekog političara kome se onda kalje ugled i time urušava karijera, ali ja to nisam. Meni uopšte nije bitno šta će da kaže tabloid. Ja znam ko sam ja i tabloid me neće urušiti, niti će mi karijeru upropastiti. Ali ideja je tu, besplatni udžbenici su na sajtu i idemo dalje, a za ugled pobrinuće se sami besplatni udžbenici. Da, u tim tabloidima optužuju vas za prevaru, da besplatni udžbenici nisu besplatni, da iza vas stoji Dosta je bilo. Čini mi se sad dok pričate o svemu ovome da ste bili spremni na sve to što se dešava. Znate kako, ne mogu da kažem da sam bio spreman na svaki pojedinačni napad, jer nisam znao kakav će biti, ali bio sam spreman da će se ovo desiti, jer nema drugog puta. Jedini drugi put za multinacionalnu kompaniju je da spusti cene. Razmislite, a da li će to uraditi? Ne može to da uradi. Znate, kad je multinacionalna kompanija u Srbiji radi profita, oni spuštanjem cena priznaju poraz. Dakle, nemaju drugog načina da se brane osim napadima i onda je to. Očekivao sam napade, naravno, nisam znao kakvi će biti, ali evo tu su. Moje je da ih izdržim, ali da projekat nastavi da radi. Projekat govori sam za sebe, a projekat nije refleksija moje ličnosti. Razumete? Projekat je projekat. U analizi tržišnog učešća pojedinih izdavača došli smo do zaključka da pojedini imaju monopol. To je ono o čemu smo već razgovarali. Interesuje me kako smo došli do takvog stanja i kome sve odgovara takvo stanje i kako vi vidite ispravljanje toga u budućnosti. Da li postoji volja konkretno resornog ministarstva da prosto nije takav monopol? Ne znam da li postoji volja resornog ministarstva. Ne deluje mi da postoji volja, ministarstvo kao da se drži po strani. Ja ću vam dočarati kako to može da izgleda. Zamislite da su cene udžbenika u štampi 2 dinara po stranici. Sa već
o dodeljenim budžetom Ministarstvu prosvete po ceni 2 dinara po stranici, Ministarstvo je moglo da kupi nove udžbenike svake godine svakom đaku u Srbiji. To ne znači da treba to da radi, može svake godine trećinu, jer može da dodeli udžbenike školi, pa škola onda da dodeljuje učenicima, da učenici vraćaju udžbenike, može to sve da se uradi, ne sa ovih 6 miliona evra koliko ministarstvo odvaja, to sve može da se uradi i štampani udžbenici sa 2 miliona evra godišnje, što je dosta manji budžet od ovog koje je danas dodeljen. A dok to ministarstvo ne odluči da tako organizuje nabavku udžbenika, da se malo umeša i u cene, i u problem profitiranja, kartelskog profitiranja, do tada, eto, bar imamo ovo nešto, a to su udžbenici na sajtu besplatnabiblioteka.com, koji su besplatni u elektronskom obliku. Ono što je zanimljivo i što ova priča otvorila jeste da, recimo, za stanje na tržištu ne bismo toliko znali, ne bismo bili toliko upućeni da nije prosto bilo vas i fondacije kroz koju je pokrenuta kampanja besplatnih udžbenika. Kako gledate i na taj ugao priče? Mislim da je to istina što ste rekli, da je fondacija pokrenula raspravu u javnosti o ovoj temi, temi koje se nisu doticali ni država, ni političari, jednostavno su mimoilazili tu temu. Prisjetit ćemo se da jeste bilo nešto u Beogradu pre desetak i više godina, dok je gradonačelnik bio gospodin Đilas. Tu je bilo nekih pokušaja par godina, ali samo u Beogradu. Ovo je sada nacionalna tema i zaista nema razloga da Srbija bude jedina zemlja u svetu koja ovo ne ume da reši. Ne u svetu, pardon, u Evropi. Mislio sam u Evropi. Za kraj razgovora mi interesuje kako gledate na najavu da će država pripremati udžbenike iz istorije i geografije. Ne znam kako da se postavim prema tome, ne znam koji je model tog državnog pripremanja udžbenika. Kada bi država preuzela ovaj model koji fondacija radi, to bi bilo možda jako dobro, znate, ali sada država možda će to da uradi na svoj način, ne znam kako će to uraditi, ne mogu da garantujem. Bojim se, znate kako, vlast je vlast, što kaže onaj stih Đorđa Balaševića. Vlast nekad ume da bude arogantna. Vlast misli da će ostati na vlasti doveka i onda menja zakone misleći da će upravo ta garnitura stalno biti na vlasti. To je radila i ova bivša vlast, pa su promenili zakone prema sebi. Vlast mora da razmišlja šta će se desiti sa tom idejom da vlast štampa udžbenike kad se promeni vlast. Može to biti greška. Udžbenike treba da pišu ljudi koji su osposobljeni za to, dakle struka, da li je to srpski, istorija ili geografija, ali koja je već struka, stručni ljudi treba da pišu udžbenike. Ja bih voleo da ne bude samo jedan, ako vlast već uzela na sebe da pravi udžbenike, da budu bar dva, tri u ponudi i da cena ne bude visoka. I da recimo budu i PDF-ovi tih udžbenika na internetu. Jer ako vlast to radi, to jest mi, poreski obveznici, finansiramo pravljenje tih udžbenika, pa dajte nešto i da zahtevamo za uzvrat. Da ne bude to, poreski obveznik finansira udžbenike, a onda te isfinansirane udžbenike od strane poreskog obveznika roditelj plaća. A jesu li roditelji, prema vašem mišljenju, svesni da mogu i da treba da pokušaju da utiču na to o čemu govorite? Ili prosto je takva situacija u društvu da se sve prepušta? Znate kako, neki roditelji jesu svesni, neki nisu. U svakom slučaju, u ovom trenutku, veći broj roditelja zna sada tačno period, da je to period od februara do aprila, kada se udžbenici biraju u školu. Ja mislim da to prošle godine nisu znali. Ove godine to znaju. I sada su u situaciji da mogu da se angažuju. Jer znate, oni su ti koji kupuju. Oni su ti koji plaćaju. Po ljudskim pravima imaju pravo da biraju kad već plaćaju.
Dakle, mislim da znaju, imamo roditelje koji su zaista uplašeni. Znate, velika je kampanja kartela izdavača da se ovi udžbenici besplatni ne usvajaju. I plaše se, ima kampanje zastrašivanja i nastavnog kadra da su to protivzakoniti udžbenici, ali oni nisu protivzakoniti. Evo ih, pravi, od izdavača, da su to neke kupusare, to je jednostavno samo stavljeno na internet što se može kupiti i u knjižari. E sada, samo je bitno i za koju cenu u knjižari. Koliko košta taj udžbenik koji držite u rukama u knjižarama, a koliko košta kada se odštampa ta dva dinara po stranici? Ovo je izdavač, Nova škola. Nova škola je izdavač koji je pristao da radi sa fondacijom i ovaj udžbenik u knjižari košta isto koliko i na sajtu. Dakle, i po narudžbenici. Po zakonu udžbenik ne sme da košta više u knjižari ili manje u knjižari. Cena mora da bude jedinstvena. Ovaj udžbenik ima 112 strana, to je udžbenik matematike, sa svojih 112 strana on će koštati 224 dinara. To mu je cena. Malo prodajna sa PDV-om. A udžbenik nekog drugog izdavača? I kreću se do 800 do 1000 dinara. 4 do 5 puta skup. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Upravo ovo na kraju što ste zaključili o samoj ceni govori koliko je projekat zaista dobro. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Ostanite uz nas, bila je ovo naša tema dana.